I brate, da mi pošalje one čarape što štrika, brate. One bude ne, brate. Molim baku da zaštrika čarape i da piše radio amnestija. Bako, molim te, brano, ištrikaj 4 para muških i 4 para ženskih, molim te, i pošalje mi saka budete stali paket. A nekako da sam ja... Znači, vuneme čarape, bako, molim te, pošalje 4 muške, 4 ženske, molim te. Kao da sam ja nekako više zoomiran. Ba, sredina. A meni tu budu reći. Bako, ako me čuješ, 4 para muških, 4 para ženskih, da ištrikaš i pošalješ, saka budete stali paket, molim te. Koji devojkama će te? A poklonit ću ovog daći. A dobra nam je slika. Jeste, ko što kaže, ja kao neki bugarski DJ. Na koga li ja ličim ovde majko? Ličiš na onog iz male neveste. E, ali vidiš što su mene kao malo više zanimirali. Pa dobro, to su moji fanon. Tvoji fanon. Osma sila, vidiš, radio amnezija. Imaš kako nemaš. Ozbiljno, na Facebooku imaš. To oni stari. Ništa mi se. Kurtoazija. Zapratite mrko. Svi gledajte zapratite. Zapratite mko. Zapratite Bane Čolak 13. Zapratite mko. Radio amnezija. A danas je stih. Šta ti te bsu? Šta je mko? A ti nju gledaš da bi ženio i da vodiš tako na tezge da ti uzme koji dina. Svadbe i to. Imaš pevačicu i boli tuvo. Deca vučeš. Deca čuva baba. E, za to je prozor. Zorana mi je zanimljiva, ako za nje za vate mi je. Nije, to je ona zanimljiva mi da priča s njom. Nema, ona ništa što privlači muška. Ne. Pogotovo u ovom postu. Pogotovo u ovom postu, brate. Da, napolju možda je drugačije, ali ovde... Sara je zanimljiva za napolju. Sara je jebozov. A Nadeža je dobro, jaka bi Nadeža na uslovima, mislim kako dobro puši kurac. Ja vidim tvoje uslove, pomislim da dobro pušiš. Kako ja to mogu znati? Sinoć mi vidi. Šta si vidio sinoć na seriji? Kači zubima, ne umre. Kači zubima, ma vidiš. Ne kači lašam. Vojke, dođi malo s nama, petlju ću priču. Ne kači lašam, to je neko. Vojke, neće da petlju ću priču.